Gradska opština Palilula nastavlja sa svojom akcijom besplatnih pozorišnih predstava za svoje sugrađane. U ustanovi kulture Palilula na sceni Stamenković, Palilulci su imali priliku da uživaju u monodrami Milunka Savić. Jelena, reci mi, kako ti se svidela predstava o Milunki Savić? Bilo je zaista divno i baš je lepo videti da se tako neke istorijske teme obrađuju kod nas. U pitanju je bila monodrama i zaista je bilo dirljivo. Evo, vidimo da voliš pozorište. Recimo, pored pozorišta, pretpostavljam da možda voliš film, knjigu, tako neke druge vidove umetnosti, pa recimo, koji ti je onako film baš bio upečatljiv ili omiljeni? Pa, omiljeni film, i to je nešto što bih preporučila svima da pogledaju ukoliko već nisu, je Kubrickova Paklena pomoranđa, remek dela svetske kinematografije, i obrađuje neke univerzalne teme koje se javljaju u mladosti i preporučila bih stvarno svima da ga pogledaju. I pročitaju knjigu, pošto je po knjizi i rađen. Ja sam Ljiljana Tešić, inače penzionerka sa Karaburme. Gospođa Ljiljana, kako vam se čini predstave o prvi utisci, sada upravo ste izašli? Genijalna, mnogo mi se dopada, oduševila sam se, baš je prelepo je bilo. Oduševljena sam. Glumica zaista imala zahtevan jedan posao da drži pažnju duže od sat vremena svim gledalcima. Predivno, oduševljena sam, ne znam šta da kažem, skoro nisam ovakav monolog gledala. Volite pozorište, to je očigledno. Koji vam je, recimo, još vid umetnosti takođe drag? Pa sve što je lepo. Znači, da li je to muzika, da li je neki lep komad, da li je drama, da li je komikas. Pa li imate vi ovako nekog baš omiljenog glumca? Zoran Radmilović, onda tu je Lazar Istovski, znači svi ovi starog kova. Katarina, evo recimo neki tvoji prvi utisci o ovoj predstavi, je li ti bila okej? Jeste, svidjela mi se predstava, odlična je bila. Ja volim da idem da gledam predstave, volim da idem u pozorište. Da li voliš da ideš u bioskop, voliš čitaš neku knjigu? Pa da, često čitam knjige i volim da idem s drugaricama u bioskop. A koji ti je omiljeni žanr? Pa volim komedija i volim romantične one filmove, romantične komedije i komedije volim da gledam najviše. Kako se tebi svidjela predstava? Pa jako mi se svidjela jer bila jako poučna. Da li postoji još neki vid umetnosti koji ti se ovako sviđa, pored činjenice da voliš da ideš u pozorište? Pa pored pozorište jako volim da gledam filmove, ali također volim da gledam kriminalističke serije. Da li čitaš i ako čitaš, koliko često? Pa čitam, sada jako dosta jer zbog obaveza u školi, srednjoj školi, pored lektira volim da čitam romantične neke knjigice i to. Tipa za tinejdžere.